Dobro veče, dragi gledaoci. Gledate Informer televizije Golija. Štrajk rudara Srbije. Za Vidovdan akcija dobrovoljnih davanja krvi. Svršeni osnovci danas predaju listu želja za upis u srednju školu. Kako se voli fudbalski klub Javor. Nezadovoljni nedostatkom novca za održavanje puteva i stanjem u putnoj privredi, radnici svih 26 putarskih preduzeća u Srbiji stupili su u štrajk. Vlada nije prihvatila njihov zahtev da se novac za održavanje puteva obezbeđuje iz akciza na derivate nafte i tečnog gasa. Predsjednik Samostalnog sindikata putara Srbije Sonja Vukanović je rekla da se radnici nalaze u krugu svojih preduzeća i da će štrajkački odbor odlučivati o daljem vidovima borbe. Štrajk je započet pošto vlada Srbije nije prihvatila zahtev da se novac za održavanje puteva obezbeđuje iz akciza na derivate nafte i tečnog gasa. Vukanović je rekla da putari traže da se sistematski reši problem finansiranja održavanja puteva i putarskih preduzeća, tako da se deo novca od akciza na gorivo koristi za održavanje puteva. Prema ranijoj oceni Samostalnog sindikata putara, bez rešenja problema finansiranja održavanje puteva u roku od 2 meseca, bez posla će ostati svih 10.000 radnika putarskih preduzeća. Vukanović je još rekla da putarskim preduzećima nedostaje 6 milijardi dinara kako bi do kraja godine preživjela i pripremila se za održavanje puteva u zimskim uslovima. Naša ekipa bila je sa radnicima u preduzeću Putevi Ivanjica, koji su podržali štrajk putara Srbije i evo šta smo zabeležili. Samostalni sindikat putara Srbije je zakazao generalni štrajk za danas 26. jun, a razlog štrajka je neisplaćena dugovanja od prošle godine, koja su 1.340.000.000 na nivou Republike Srbije. Znači, država duguje putarima to za urađeno osnovno održavanje puteva. I samim tim putna privreda je dovedena na ivicu propasti i ukoliko se ne iznađu još dodatna sredstva za održavanje, osnovno održavanje puteva, znači jednostavno mi ne postojimo više. Znači, vi danas ovde u preduzeću u Raščićima, celo preduzeće podržava štrajk i štrajk sa putarima Srbije. Jeste, ovako je u celoj Srbiji danas. Znači, ako oni vama ne isplate dugovanja, vama su ugroženi lični dohodci u preduzeću i samo... I radna mesta, nije samo, nemamo, ne postojimo više. Samim tim i Republika Srbija dolazi u problem, jer zima nastupa, ide. Znači, za 3-4 meseca već dolazi zima. I jednostavno mi već sada treba da počnemo da servisiramo posipače, plugove, Janka, Marka. To nijedno preduzeće ne može da uradi. I država Srbija će samo sebe blokirati. Kako? Zato što će pasti sneg, neće imati ko da čisti. I to je kraj, ja mislim, svega. Mi smo slali dopise. Slali smo dopise, Samostalni sindikat putara Srbije slao dopise vladi, slao je resornim ministrima, međutim to niko nije, znači, uzimao u obzir. Skoro bio neki razgovor u vladi? Bio je razgovor pre 2 dana sa ministrom Mrkonjićem i bili su prisutni i poslodavci, znači sindikat, poslodavci i bio je direktor direkcije za puteve Zoran Drobnjak i resorni ministar Milutin Mrkonjić. Oni su dali neka obećanja da će vlada to da navodno reši, međutim, vidjet ćemo, vlada je danas, ja mislim, ne znam kada se zaseda, šta će biti, vidjet ćemo. Uglavnom, mi ćemo ići u radikalizaciju štrajka, znači ovo je ovdje ovako sad jedan miran protest, što bi se reklo, sljedeći korak je, znači, verovatno blokada puteva, ako mogu malinari, što ne može putari. To je naše radno mesto. Putevi Srbije ne osporavaju dug? Ne osporavaju, ni vlada ne osporava dug. Ali para ne ima. I šta je osnovni problem putne privrede? To što su nam 2011. godine Mlađan Dinkić, odnosno vlada tadašnja, uzeli iz akcize sredstva koja se izdvajaju za putnu privredu. To je znači od svakog prodatog litra benzina, nafte i tečnog gasa 30% treba da ide novca u putnu privredu. Znači, ta sredstva... Puteve Srbije? Da. Ta sredstva su jednostavno država uzela sebi, mi smo jednostavno ostali bez para. Tu je osnovni problem putara. I mi tražimo da se to reši. Da nam vrate novac i onda putna privreda ne bi bila u ovakvom stanju kakvom jeste. To je jednostavno tako.
U organizaciji opštinskog odbora Crvenog krsta u petak 28. juna u centru grada i prostorijama tehničke škole organizuje se akcija dobrovoljnog davanja krvi. Danas i sutra u osnovnim školama traje izjašnjavanje budućih srednjoškolaca o željama za upis u srednju školu. Ove školske godine gimnazija i tehnička škola u Ivanjici imaće 270 mjesta za upis u srednje škole. Ivanjička gimnazija moći će da upiše 120 polaznika, dok će tehnička škola u svojih 5 smjerova imati mjesta za 150 učenika. Obzirom da je odlukom Ministarstva obrazovanja poništeni rezultati polaganja male mature, to će prednost za upis u željenu školu imati postignuti rezultati učenika u periodu od 6. do 8. razreda. Početkom jula mjeseca bit će saopštene konačne liste gdje je koji učenik primljen i u koju školu. U sportskom bloku večerašnje emisije gost je nekadašnji fudbaler Javora Aleksandar Bradić, sa kojim razgovara kolega Raško Nešovanović. U sportskom delu našeg informera večeras razgovaramo sa jednim našim starim Ivanjičaninom koji već decenijama živi i radi u Nemačkoj, ali srcem i dušom je ovdje u Ivanjici i uz svoj Javor. Dobro poznati lik Aleksandar Aco Bradić, dobro nam došli. Dobro večer i bolje vas našli. Evo, gospodine Bradiću, nije tajna da ste vi veliki, ne veliki, nego super veliki zaljubljenik u fudbalski klub Javor. To je tačno, jer od malena rastao sam na toj ulici, ostao u toj ulici i približan celog života toj ulici. Možemo da kažemo, posle ćemo doći i na period kada ste nosili dres Javora, da krenemo, od kada datira i pamtite li vaše prve navijačke strasti prema Javoru? Da li se sećate kao dečak kada ste išli na utakmice? Ostalo mi je najviše u sećanju jedna utakmica prijateljska starog našeg Javora, legendarnog Javora, koja je bila na zvanom Vašarištu. U toj utakmici posebno me impresionirao golman naš, Dodo Šargin. Crvena zvezda je pobedila 7-0, bila je mraz, hladnoća, kosti se ledile, međutim, normalno da smo mi uvek bili verni kao deca od detinjstva i do kraja, što kažu, života. I sećam se da je tada našeg Doda odvela Zvezda u Beograd. Jer je on vrlo kratko bio i pobegao, vratio se u Ivanjicu, našu lepu Ivanjicu, jer mu se Beograd očito nije sviđao. Poznato je, znamo Aca Bradića, kao i sva deca ovdje u Ivanjici u parku, koja je jedina zabava bila lopta, ljubav prema fudbalu, odvela je i počeo je zvanično da igra fudbal u Temniću, koliko ja imam evidenciju. Je li tako, Aco? Pa mi smo bili siromašna familija, meni je bio zet jedan sudija, pokojni zet Vulović, Dejan, ja sam otišao zvanično trbuhom za kruhom. Otišao sam i u osnovnu školu sam tamo i završio, pa počeo sam fudbal da igram aktivno, aktivno što znači aktivno za jedan klub, sa svojih 15 godina. Prvi tim Temnića iz Varvarina. Pa sam morao da imam jedan specijalni lekarski pregled iz Kruševca, doktor Lisinac, koliko se sećam. Dobio sam specijalni pregled i sa 15 svojih godina sam igrao u prvom timu Temnića iz Varvarina. Onda dolazi vreme, ljubav prema Ivanjici, Aco se vraća u Ivanjicu, dobija posao kao konobar, ali i oblači dres Javora. To je vreme koje se ne zaboravlja, tako? Tačno. Ja sam odlazio, išao sam u Vrnjačku banju u gostinsku školu, igrao sam aktivno za Temnić i tada. Oni su me stipendirali i normalno čim sam završio školu u gostinsku, vratio sam se u Ivanjicu i zaposlio se kao konobar. Radio sam u Moravici, zatekao sam ovdje divne ljude, svoje drugove u kojom Javoru. Vratio sam se i krenuo stopama da igram za svoj Javor, koji sam uvek voleo i uvek ostao u srcu. Gdje je bio Jevđo Kušić, Milenko Ranđić,
Stefanović. Stefanović. Mislim, taj Javor još uvek imao svoju tradiciju i ime. Nažalost, posle toga došlo je ono što je došlo i Javor je pao na niske grane, ali niko od nas nije se odricao Javora i imena. Sećajući se tih dana, čudno mi deluje današnja situacija gde je Javor gledalo u ono vreme 1000-2000 gledalaca. A Ivanjica je bila manja duplo. A Ivanjica je imala 7000 stanovnika, gde danas, nažalost, vidim, kad god sam tu, na stadionu sam, ako me neko pita za koga navijam, čak u Nemačkoj, pa za koga bi ja navio? Ja navijam za Javor. I Javor je postao ime jedno, gde ja sa Nemcima razgovaram, jer mene ne interesuje. Svaki naš klub koji izađe u Evropu, ja navijam za njega. Ali, srcem i dušom, ja sam Javorev navijač kao nekada igrač. Sigurno, pomenuli ste to da sve manje publike dolazi, da je Javor danas u Superligi, eto, sve manje publike. Nego se vratimo na jednu vašu ljubav koju ste potvrdili prema Javoru. Vi ste nekoliko puta bili donator, pomogli ste Fudbalski klub Javor putem nabavke opreme. Pa, nije to neka velika donacija. Ja sam kupovao Javoru srcem i dušom fudbalsku opremu, dresove koje je nekad nosio Bayern München, što je Javor imao u to vreme, to je nosila i Crvena zvezda i Partizan. I moj Javor koji je u srcu. Pa sam ja nekada želeo i hteo, pa sam hteo taj grb Javora koji sam tamo sproveo ili drug stavio, koji je koštao možda koliko i dres. Ali ja sam želeo da Javor ima svoj grb da, na tom dresu. To su bili lepi crveno-beli dresovi, ja se koliko tačno sećam. To su bili zaista, kad su se pojavili, kao bili manekeni na terenu. Pre nego što krenemo dalje, kad je pitanju Javor, da se vratimo malo na vaše odlazak u Nemačku. I tamo ste igrali fudbal. Pa meni je život bio tužna priča, ali lepa po svom zvanju. Nisam se mirio, uvek sam išao dalje, uvek sam kupovao neku kartu u jednom smeru, nikad povratnu. Tako sam se našao u datom momentu, išao sam za Dubrovnik. Radio sam pri ugostiteljskoj školi u jednom oglednom restoranu ugostiteljske škole Jadran u Dubrovniku, gdje sam upoznao svetske elite, video nešto u životu da može čovjek i više. Tako da mi je taj Dubrovnik bio jedna odskočna daska gdje sam upoznao normalno. Služio sam gosta iz celog sveta. Tako sam se obreo i želeo da idem dalje i jednog dana sam otišao vozom za Nemačku. Pa isto sam otišao u jednom pravcu. Nisam računao da idem kao turista, nego sam tražio i opstao u redu gde i danas danju egzistira jedan restoran, divan restoran, možda evropskog kalibra, familijarni restoran koji danas vodi moj sin. U koji, eto, nažalost, možda najmanje imam gostiju sa naših prostora. To je jedan restoran gde su gosti uglavnom Nemci, Holanđani i svetska elita. Ušao sam u jedan fudbalski klub pun snage i želeo da igram dalje. Sa svojih 25 godina sam otišao u inostranstvo i dobio sam od Fudbalskog saveza ispisnicu u Boholtu gradu, fudbalska dva kluba koja su bila, FC Boholt i Olimpija. FC Boholt je bio jači u svakom smislu, dva puta je bio u drugoj Bundesligi. Ja sam uspeo, ušao u klub, oduševio
tehnikom svojom ljude u gradu, koji su me akceptirali i to mi je bila odskočna daska i sa restoranom i u gradu sa imenom. Nisam uspeo mnogo jer sam morao da se opredelim ili u ugostiteljstvu ili fudbal, gdje sam ja video svoju šansu u ugostiteljstvu jer mi je za fudbal već bilo malo kasno. Kad je fudbal u pitanju, nešto što ja znam, a verovatno Aca iz Hronosa to reće kaže, dok ste bili u Dubrovniku i u Gošku, i Hajduk je bio zainteresovan za vas, onaj veliki Hajduk. Pa preskočio sam, ja sam prvu sezonu ili prvo moje putovanje je bilo u Split. Ja sam sišao sa vozom u Split i pukim slučajem stao sam u Omiš, pošao sam za Dubrovnik, stao sam u jedan mali grad Omiš i tu sam se zaposlio u hotel Plaži. Otišao sam sedmi dan u Split, jednostavno želeo sam i otišao sam na probu, gde ljudi nisu znali šta će sa mnom. Tri meseca me je vozio Vinko Kuci. Čuveni igrač. Čuveni Vinko Kuci. Vozio me je sa nekim Spačekom. Dolazio je krijući u Omiš i vozio me je na trening Hajduka i vraćao me na radno mesto, na posao. Nažalost, tu je bio i poziv za vojsku i tad sam odšao u vojsku. I samo razmišljao posle vojske i to je taj moj put posle što sam preskočio Dubrovnik i Nemačku. E sad se vraćamo na ono što je i tema našeg razgovora. Malo je za ljubljenika ostalo pravih javoraca. Danas Aco u Nemačkoj, Javor igra utakmicu, svaki 15 minuta iz Nemačke poziv na stadion, koji je rezultat? Pa ja imam i uvek imam sezonsku tabelu, sezonski izlačenje, raspored utakmica, gdje unapred sve znam i normalno svaku utakmicu Javora znam gde igra, znači kad je domaćin, gde gostuje i tako dalje unapred. Ja nemam vremena, nervozan sam da čekam kad se završi utakmica i šta je bilo, jer ću staviti uveče internet i tako dalje, pa ću vidjeti. Ja već na poluvremenu iz restorana zovem šta se dešava, koji je rezultat. Ja ne čekam kraj. Ja znam od početka do kraja svaki 15 minuta kako Javor igra, s kim igra i koji je rezultat. Evo ovako što kaže, kad smo Javor u pitanju, malo pre ste počeli i niste dovršili, da jedino razočarenje, kad je Javor u pitanju, sad je superligaš i ovo, to je dolazak publike. Nekako Ivanjičani su okrenuli leđa Javoru. Nikako ne mogu da shvatim da je Javor u jednoj superligi, nazovimo je super, za mene ona nije super, jer mi nemamo tu superligu, to je sramota reći. Mi smo u krizi fudbala. I mi to ne priznajemo. Ali je divna stvar za jednu malu Ivanjicu imati jedan klub, što je Javor. Gde ja Nemcima ponesem dres Javora, ponesem... Gde Nemci nose dres Javora i navijaju za jedan Šalke i Javor. A i ja, kao jedan Srbin, navijam i ja na jedan način, isto za Šalke i Javor. Javor i Šalke. Pa onda sumiramo, pijemo pivo, kao Nemac što pije pivo, i mi u mom restoranu pijemo i sumiramo bodove. Pa kad Javor i Šalke pobeda, mi kažemo 6 bodova za nas. A ako pobedi Javor, izgubio Šalke, isto ti Nemci samo slave i kažu 3 boda. Ali mi je žao, mnogo žao, i ne ide mi u glavu, mi imamo tamo vesti, imamo koje se štampaju u Frankfurtu, nikako ne mogu da shvatim koliko mi klubova imamo u toj našoj superligi. Da se samo piše o jednoj zvezdi, Partizanu, povremeno Vojvodina i OFK Beograd. Za Javor se čuje samo ako igra protiv Zvezde i Partizana. A nažalost, naši pišu o nekim našim tamo kraj s ligama ili našim tim malim klubovima, pa mi to znamo i bez pisanja. A ljudi naši žele da vide, da čuju šta je sa naših prostora. Pa pitao se i pitam se uvek,
Pa zašto se nekada ne napiše da je igrala Jagodina sa Radničkim iz Niša, da je igrao Javor sa Slobodom ili nije bitno s kim, pa da tu malo bude u novinama, a ne samo Zvezda, Partizan i cela strana u novinama je o Zvezdi i Partizanu. To je u našim sportskim listovima, Zvezda i Partizan drže pola novina. Pa to je žalosno, ljudi. Zato možda i nemamo tu publiku. Zašto se ne piše o tim malim klubovima, isto kao Zvezdi i Partizanu? Evo, gospodine Bradiću, zaista bi sa vama mogli dugo da pričamo, mi smo ograničeni sa vremenom. Za kraj, planirate li da se konačno vratite u Ivanjicu, da se stacionirate u svoje rodno mesto i da budete uz Javor svaki dan? Pa pazite, molim vas, ja smatram kao da sam se vratio. Moj povratak zvanično nije. Ja živim u dve države. Ja volim svoju zemlju. I uvijek sam je voleo. Ja ne mogu... Restoran koji mi vodimo, to je familijarni restoran. Ako ne bi bio familijarni, on ne bi bio ono što je. Znači, ja sam uvek vojnik, da sednem u avion i da budem na raspolaganju svojoj familiji. A svako slobodno vreme, čim osetim da familiji ne trebam, ja sam već u avionu i tu sam u Ivanjici. Pa mislim da sam više ja u Ivanjici nego ovi naši koji žive u Beogradu. Javor ostaje na srcu, veliki uspeh, polufinale kupa. Nekad smo maštali u naše vreme, kad će da dođe u drugu ligu, pa došao pa u prvu ligu. Imali šanse da neki put i taj kup osvojimo? Da li si Javor, imali u srcu nada, očekuje li se da Javor možda napravi podvig? Gledao sam polufinale, nažalost, u Jagodini, jer ja svuda pratim Javor, ne samo u Ivanjici. I tu utakmicu sam prisustvovao sam u Jagodini, pa smatram, tu smo malo i pokradeni, smatram da su tu i sudije totalno mnogo grešile. Smatram da i taj naš Javor, verovatno smatraju naši rukovodioci sistemnom savezu, šta će ta Ivanjica, gde će ona u Evropu? Međutim, Javor je u Evropi i čuje se za Javor. Zahvaljujući takvima kao što je Aco Bradić, svima njima hvala veliko, želimo vam lep boravak u Ivanjici i da na startu prvenstva budemo zajedno da pobedimo Zvezdu. Mislio sam još nešto samo da dodam. Izvolite. Ako imamo vreme. Da, izvolite. Dva minuta. Mnoge projekte sam viđao ovde u našoj Ivanjici. Nažalost, i projekti su na papiru. Ne ide mi u glavu da ova naša Ivanjica lepa, koja se zove Vazdušna banja, da nema jednu halu, ima je u Crnjevu, nije to to, da nema sportske terene, da nema jedan stadion, da nema teniske placeve, da nema jedan bazen. Pa mi nikako ne ide u glavu, a to su donacije ako bi Ivanjica krenula i htela nešto. Smatram da ona treba da da jedan prst, a sve drugo bi dali donacije Evropska unija i tako dalje. Da, i to bi bilo razvoj sportskog turizma, sigurno bi doprinulo. Pa onda bi mogli da kažemo da možemo da dočekamo sportski turizam, turizam imamo, razne klubove na... da dođu, da ovde obavljaju pripreme, da se ovde nešto dešava. Zašto to nema, nije mi jasno i nikad mi neće biti jasno. Hvala veliko na ovom razgovoru. Hvala i vam.